Kupališna sezona na kompleksu pazovačkih bazena je u punom jeku. Odnedavno posetioci, osim u vodenim sadržajima, mogu uživati u kvalitetnim knjigama, koje preporučuje Narodna biblioteka Dositej Obradović. Reč je o bibliotečkom kutku koji smo postavili kako bismo posetiocima bazena omogućili i priredili jedan ugođaj kako bi korisni iskoristili dan na bazenu. Trenutno ovde su većim delom zastupljeni romani za odrasle, nešto manje dečije literature i pojedini časopisi. Ideja je dobra i trebalo bi da motiviše sugrađane da više čitaju tokom leta. Mislim da je to dobra stvar što su uveli na bazenu, ali samo one za čitaoce. Neće, mislim, deca to čitaju, oni su više za telefon. Ja generalno nisam još uzela ni jednu knjigu, ali mislim da ću uzeti. Ali to je jako lepo. Poticaj mladima da vide, da nešto pročitaju. Nisam videla, ali odlična ideja, dopada mi se. Drugi put će obratiti pažnju, pa možda nešto i uzmemo da pročitamo dok smo ovde. Biblioteka na bazenu je u potpunosti besplatna i mogu je koristiti svi posetioci. Jedini uslov je da se knjiga po završetku dana vrati na policu. Također, čitaoci, ukoliko imaju kod kuće viška knjiga, mogu ih priložiti u bibliotečki kutak na bazenu kao poklon biblioteci.